I na samom kraju emisije pričamo o ekologiji, o jednoj zdravoj ekološkoj priči. Sa mnom danas u studiju gospodin Branislav Bogović. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan želim. Bolje vas našao. Kako ste, gospodine Bogoviću? Pa žurio sam, jedno sam stigao u studiju. Je li gužva u gradu? Gužva je velika, da, i špica neka, ne znam, da li zbog vremena, kiša. Tako je uvek. Jedva sam stigao i zadihan sam. Tako je uvek u Beogradu. Ajde da se opustimo lagano. Ja rekoh na samom početku jedna zdrava ekološka priča. Nisam to slučajno rekla, u današnje vreme zaista imamo priliku da vidimo i ovakve i onakve organizacije koje se bave ekologijom, ali ne baš na neki pravi način i možda ne sa nekim dobrim ciljevima. Vi se time bavite onako iz ljubavi, koliko sam ja imala prilike da vidimo. O čemu se tačno radi? Pa eto, ja sam Branislav Bogović, udruženje Harmoni, zaštite životne sredine, životinje, zdrava ishrana. Udruženje postoji nekih 10 godina i to je, ajde kažem, nastalo iz ljubavi, pošto od malih nogu sam težio ka očuvanju prirode i želeo sam jednostavno sa drugarima koji su slično razmišljali da osnovimo tako udruženje koje ne razmišlja u smislu nekih profit, nego zaista da pružimo pogotovo mladim populacijama da kažem neki nivo svesnosti vezano za ekologiju i da se ne uništava majka priroda. Na 10 godina se bavite ovim poslom. Koliko je danas teško podići svest ljudi kada je ekologija u pitanju i generalno zaštita životne sredine? Pretpostavljam da je na početku bilo najteže, a da ste sada već onako lagano uspevate da ljudima stavite do znanja. Da, hvala Bogu da je tako. Sve više zahvaljujući medijima, eto konkretno i vašoj kući. Čuje se, piše se o tome i ljudi polako razmišljaju o tome da majka planeta je 5 elementa, to je zemlja, vatra, vazduh, eter, isto tako i ljudsko telo, tačnije fizičko telo je 5 elemenata. Znači, ako radimo protiv majke prirode, radimo protiv sebe. To znači da sve ove promjene nastale na planeti, to smo mi krivi. Pretjerano vadimo naftu iz majčine utrobe i nastaje tsunami. Pretjerano vadimo rudu, nastaje zemljotres. Nažalost, postoje projekti automobili na vodonik, postoje automobili na sunčevu energiju, ali određene kompanije koje drže monopol, koje imaju interes od nafte, konkretno ne daju neće da dozvole da to izađe na videlo dana i da to vozimo. To je jedan od primjera, recimo. Ono što se meni posebno dopalo u vašem radu jeste da edukujete decu. Nedavno je u Novom Sadu bilo koliko dece? Pa bilo je nekih 10 autobusa. 10 autobusa? Da, okoline Novog Sada i Novi Sad grad. Graničar, to je salaš na periferiji Novog Sada. Tu smo deci pričali o prirodi, o harmoniji prirode, životinja, ljudi i biljaka. Onda smo radili edukaciju jahanje, dali besplatne časove najboljim učenicima, pričali o tome da se ne baca smeće u prirodu, da skupljaju ulje. Konkretno veliki problem sa tim uljem koji završava, nažalost, u gradovima, znači u stanovima, u WC šolje. Kroz WC šolje odlazi u kanalizaciju, odlazi u Dunav, u Savu. Kanalizacije isto imamo problem, začepe se onda, znači tu puno dodatno posla imamo, a to ne bi morali i možemo tog istog ulja napraviti biodizel što mi radimo. Šta je ono što deca najčešće pitaju, šta im nije jasno i šta je ono što ih možda najviše interesuje kada je ekologija u pitanju? Pa najviše oko životinja. Oko životinja? Da, odnos prema životinjama i svake godine u Đurđevu, to je malo jedno mesto, salaš u Đurđevu, Monika je vlasnica tog salaša, okupimo do 2000 dečice i pričamo o tome. Odnos prema prirodi, prema životinjama ove godine je bilo baš vezano za divlje životinje. Kako da se ophodimo i konkretno čovjek šta sve radi u prirodi, a nije ni svestan šta to može da... I taj lanac se, nažalost, sve prekida se i nije dobro za čovečanstvo. Recite mi još jednu stvar, gde ljudi generalno mogu da se informišu o vašem radu? Pretpostavljam da imate neki sajt ili nešto gdje bi oni mogli da pogledaju, pa da eventualno može da vam se priključe. Pretpostavljam da još uvijek ima ljudi kojima je stalo do stvari o kojima mi sada govorimo. Da, znači sajt je www.harmoni.rs. Da, i to bi ljudi mogli da se... Da, mogu da pogledaju, a isto tako i Esotron, znači firma koja se bavi konkretno ekologijom i koja sakuplja to ulje. Mi sad smo u pripremi konkretno sa gradom Novim Sadom, a nadamo se i Beogradom, da uradimo akciju po školama
gde će dečica iz svojih domaćinstava u flašama litarskim ili 2 litre Coca-Cola flaše donositi ulje, sipamo ga IBC, stavljamo u dvorište škole, IBC otone i na kraju mi to ulje uzmemo, a platimo za neku ekskurziju ili već neki poklon toj dečici. Da, zato što su se stimulans u svakom slučaju. Pa to ulje je toliko štetno? Pa nije toliko štetno koliko je šteta da se baci. Šteta da se baci. Ali deluje na ribu i na floru i faunu reke i kanala. Da. Tako da, jasno nam je o čemu pričate i ja verujem ako da nastavit ćemo razgovor nekom drugom prilikom, da malo još više onako upoznamo ljude, ali ja mislim da smo im dovoljno ovako zagolicali maštu i ako ništa drugo, bar malo ih podstakli da porazmisle o nekim stvarima. Nadam se. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala vama još jednom. Bilo ovo sve što smo vam pripremili za današnji dan. Reprizu emisije za Beograd možete pogledati na našem programu tačno u ponoć. Centralne vesti počinju u 18 časova. Sutra sa vama Aleksandra Simić. Ja vas pozdravljam do sledećeg viđenja i želim vam svako dobro.